Nemojte meni da teku ovi sekundi. Replike ne, replike ne. Kako sad da ispravim grešku? Da se ja odjavim. Da. Biću fleksibilna, prvi sledeći amandman da kažete i ovo. Evo, dogovor da bude. Molim se, jer puno amandmana je prošlo, ako budete pri tom. Poštovane dame i gospodo, mi smo podneli amandman i na član 4 predloga zakona o privrednim komorama i tu imam dva pitanja, odnosno dileme. Gospodin Sertić je nama odgovorio da u slučaju da se izbriše sadržina člana 4 predloga zakona, da bi to značilo, poštovana gospodo, i bukvalno brisanje privrednih komora. Tako je rekao ministar Sertić, a potvrdili neki narodni poslanici. A ja onda pitam ministra Sertića, a na osnovu kojih pravila sada, na primer, funkcioniše Privredna komora Srbije? I da li bismo u slučaju da ne prihvatimo ovaj predlog zakona danas, da li bismo onda mi zapravo glasali za to da ne važi ni jedno pravilo o funkcionisanju Privredne komore Srbije koja danas postoji, ministre Sertiću? Evo ja vas pitam, na osnovu kojih pravila danas Privrednom komorom Srbije upravlja gospodin Čadež? Na osnovu kojih pravila ste vi, dok ste bili predsednik Privredne komore, upravljali? Pa nismo mi, poštovana gospodo, na goloj ledini. Da danas krećemo ni iz čega i da se danas prvi put definišu pravila o privrednim komorama, pa valjda i sada postoje neka pravila koja bi nastavila da važe i ukoliko bismo izbrisali ovaj, po našem sudu, ministre Sertiću, loš predlog zakona. Plus, druga stvar, mi upravo sada povodom člana 4 govorimo o vrstama privrednih komora. I mi pitamo samo jednu vrlo preciznu stvar. Zašto predlagač nije predvideo mogućnost da postoje privredne komore statističkih regiona? Vrlo je konkretno pitanje. Znači, zašto se nije predvidela ta mogućnost budući da nam mnogi ljudi javljaju da će u slučaju da nema ove mogućnosti mnogi privredni subjekti ostati bez šanse da konkurišu za fondove, poštovana gospodo, za novac koji nam je na raspolaganju iz Evropske unije. Strašno me interesuju odgovori na ova pitanja. Hvala.